Vidi, stojimo mi, ne znam, to je bilo mesecima unazad. Stojimo mi ispred kuće. Ozbiljno džubre. Slušaj, i on kaže sve najstrašnije za nju. Da. Ali ga ja gotivim. Ali najstrašnije. Druže, od one reči na K do ne znam nija šta. I ovaj, ja kažem, rekao, čekaj, i vidi ti to tako... Nemoj da mu pokvariš rođendan. Ma, to bilo pre 100 godina. Neće to njemu Dalila da zameri. Ovaj, ja mu kažem ispred bele kuće, ja kažem, rekao, a što ti je to... Vidim, imaš rečnik, vokabular, kad znaš da psuješ, kad znaš da prepričavaš svoje dogodovoštine iz života. Ja kažem, što lepo ne ustaneš i kažeš to, pa si malo posvađaš, pa malo neka neko čuje šta ti misliš. On kaže, mnogo me je strah ima da se okrene protiv mene, neću da preživim ovo. Ja kažem, rekao, hoćeš da kažem ja umjesto tebe? Rekao, ja ću samo da kažem na kraju, to mi je rekao Đole Kralj. I on je ovaj rekao, taj spavo, kao, ne ja. nemoj. A, posle vidim da su se združili, tako da, ovaj, ali Viparo, fina škvadra. I za mene i za Dalila. Dosta o tome pričamo u krug. Ajde, idemo na Twitter. Lena, Stefan Karić je u Rešićkinom spotu.